današnjoj emisiji idemo u goste jednoj od najpoznatijih i najintrigantnijih glumica na našoj sceni, Evi Ras. Tako da mene interesuje gdje to Eva živi, kako živi i da li u kući ima neke posebne stvari koje su njen život obeležile i život i karijeru. Tako da krećemo, spremite se za jednu zanimljivu priču. Idemo kod Eve, a vi se spremite, ušukajte se i kreće još jedna avantura emisije Kuc Kuc. Kao što sam već rekao, evo nas ispred stana Eve Ras. Tako da ova glumica će da nam otvori njen život, otvorit će nam njen stan da vidimo šta se to unutra krije i gdje to živi naša poznata glumica. Tako da, hajmo da pozvonimo na vrata, pa da vidimo, valjda nas ona čeka. Pa, dobroveče, evo. Dobroveče, dobrodošli. I nas puštate u kuću? Pa, nerado, ali vas puštam, pošto ste toliko mladi da vaša mladost je propusnica za moj stan. Hajmo da uđemo onda, ovdje da vidimo. Ovdje su se sad vekovi susreli. Vi iz ovog veka, ja iz onog veka. Pa dobar spoj. A moje stvari iz onog veka. Evo nas samo ulazku u stan. Vidimo ovdje jedan hodnik. Dosta stvari ovdje ima, neke knjige, vidimo neki lekovi. Pa ja, kako se kaže, ja smatram i predsoblje za deo stana. A kad dugo živite, onda knjige se skupe. Sve se skupi i onda sam ja kraj knjiga stavila moje lekove i kad dođe majstor Mija koji mi održava kuću koji je isto star kao i ja, ne vidi dobro i gleda ove lekove i kaže jesu to lekovi, jesu lekovi, pa ti si mnogo bolesna, ovoliko lekova. Šta nam vi krijete u ovom stanu ovdje? Šta ćemo da vidimo danas? Pa ne krijem ništa, ali to je prokleta priroda čovjekova da skuplja ko hrčak te knjige, te torbe, te cipele, te četkice za zube. Zube gubite, a četkice možete kupiti. Tako da i znate šta sam ja u mom dugom životu vidjela. Kad god ja počistim i bacim stvari koje mi ne trebaju, ja sutradan počinjem da kupujem stvari koje mi ne trebaju. I kad dođem u hotel, kad snimam nešto, ja ne osjećam se dobro dok ne razbacam tamo sve, dok sve ne povadim iz kofera. Jer, a zato ljudi valjda i uzimaju te skupe kredite za stanove. Morate imati tu oazu gdje možete imati i to što vam ne treba. Meni je privukla pažnju ova prva prostorija ovdje, pa da vidim šta se tu krije. Ništa se ne krije. Kod mene je, kad sam vas pustila, sve je na izvolte. Ajmo da vidim. Ovdje pišem romane, a treba da vidite da to nije lako pisati romane. Pogledajte kako je to sve izlizano i kako je ovdje rupa u patosu. Jer valjda kad ja tu, ovdje sad nije dobro svjetlo da vi ne vidite, ali kad god ja brišem patos, vidi se da je tu mnogo više izrabljeno nego u cijelom stanu. Jer pisati romane, to oni koji ne pišu romane, oni to zamišljaju da je inspiracija, da ovo ne. Pisati romane, to je Rmbanje po ceo dan, mislim, to je. Ova slika deluje filmski, zaista. Naočare na stolu, kafa pored šolja. Da li je ovo mjesto vaše kreativnosti? Ja ovdje pišem romane, ali u onoj sobi gdje spavam imam i laptop, jer ovdje pišem samo romane, a one tekuće stvari, novine, radoznalost, šta je sve u svetu. To tamo gledam, ne ovdje. Jako je lep sat ovaj iza vas. Odakle je on? Koja je to priča koju krije to ovaj sat? To je sat mog jevrejskog porekla i ne znam da li da skinemo da vidite da ima i Davidova zvezda utrukovana. Da li se ovdje lista Facebook na ovom kompjuteru? Da li se gleda neke društvene mreže, YouTube? Šta gledate uopšte od tih stvari? Sve radi. Sve? Sve radi, Čira mi to uređuje koji je inženjer za kompjutere, tako da mi sve radi. Znači ovdje se gleda, pišu komentari, dele se slike, u ovom prostoriji ovdje? Pa u ovom novom romanu koju sam
koji sam sad objavila nedavno u Banja Luci, tamo je background romana su baš društvene mreže. Jer pisci ne znam kako ne obraćaju pažnju na to. A društvene mreže su uzele takvog maha da ovi tupavi intelektualci samo viču, tamo se valja zlo, a ne zapitaju se o čemu se radi. Ja vidim isto da se valja tamo i neko zlo. I u romanu sam čitave odlomke objavila sa društvenih mreža gde čak i intelektualci se pokazuju potpuno tupavi. Da, na primjer, jedna intelektualka meni kaže da ona to ne bih znala da ja to nisam objavila. I ja njoj odgovaram, ali draga, pa nije važno to što sam ja objavila, nego da je to neko imao iskonsku želju da iskaže pre mene. I šta znači da ako vi ne biste saznali, toga ne bi bilo. Pa toga ima i ali ako ne vi ne rabite. Ja sam čuo da imate jako lepu spavaću sobu sa nekim antikvitetima, pa hajmo tamo malo da imamo šta. Antikvitet sam i ja, da moram da idem sa vama da bude antikviteta. Hajmo. Evo, ovo je vaša spavaća soba. Da, ali to su bile dve rupe i ja sam izvadila zid i vidite da ova soba ima dvoja vrata, jer nisam znala koja vrata da zazidam. Jer ako bi ovo, ako ono, da je to jako teška odluka i ja sam odlučila neka ostanu oba vrata. Ovdje kad se uđe, prvo nam pada onako za oko ova divna polica, ovdje i da kažemo više stvari ima ovdje, a nije zapao za oko ovaj radio. Ja sam čuo da radimo neku priču, pa o čemu se radi? Pa najveća priča je da taj radio radi i sad. Teško je naći stanicu, ali radi. A drugo, vidite ovdje ove fleke, to su pre 63. godine sam ja lakirala nokte i zazvonio je fiksni telefon i ja sam prosula lak na ovo. A mi kad na nokat stavimo taj lak, ono ne traje ni nedelju dana, na radiju pola veka. Dobro, e sad da vas pitam, na ovoj ovdje, na ovom dijelu ovdje sa knjigama, da li su ovo knjige neke vaše, da li su ovo knjige... Ne, ja mojih knjiga nemam, ja moje knjige odmah podelim. To su sve knjige koje sam ja željela da pročitam, ali za vaše gledaoce da ih utešim, moja kuća je prepuna nepročitanih knjiga, ali ja još uvijek mislim sa 81. godinom, da ću ja imati vremena da sve to pročitam. Ova slika krije jednu tajnu. Je rascrtao. Jedna ljubav. To je hemijskom olovkom crtano. Pre koliko godina je crtano to? Pa nije važno koliko godina, nego je on bio genijalan slikar. On je portrete crtao hemijskom olovkom. Njemu nije trebala gumica i korekcije. Nego je on crtao sve što je video, mogao je da nacrta. Koliko se ljubavi krije u ovoj slici kada pogledate? Pa evo, ja Rasa volim još i sad, tako da ne može smrt da prekine ljubav. On je umro kad smo se mi voleli. Da je ostao živ, možda bismo se omrzli, razveli, svetili se. Znači, baš tako je možda trebalo da bude. Ali on je umro kad sam ga ja volela i kad je on mene voleo. I dok ja ne umrem, ta ljubav će da traje. Moje knjige govore o toj ljubavi. Sada prelazimo na ovaj deo gdje je krevet koji je star dva veka. Da li je to istina? Kad sam čuo, nisam mogao da verujem. To je ampir stil, to je mesingani krevet. I Ras je negde, on je bio naravno akademski slikar i znao je iz istorije umetnosti za te stvari i kad smo se mi uzeli u garsonjeri, on je onda naumio da nađe mesingani krevet ampir.
To se tražilo sigurno mnogo dugo. Davao oglase u politici, išao je u razne kuće gdje su prodavali i da ne dužim priču, mi smo 6 godina braka spavali na dušeku na patosu. U iščekivanju kreveta, da li je moguće? I sad ja nudim taj krevet svim mojim mladim kolegama i saradnicima koji se venčavaju, uzimaju. I niko neće da uzme krevet, da je razbio izuzetan ne samo slikar, nego i ljubitelj ampir kreveta. Pored kreveta se nalazi telefon, ali mene fascinira to nešto to telefon, nego što taj telefon radi, a star je, ja mislim, jedno 30 godina, sigurno. I više. I više. A onaj donji deo je valjda više. Ali to je fiksni telefon koji radi. A vi ste toliko mladi da vi ne znate šta je fiksni telefon. Da. Čekajte, da li vas neko zove na ovaj telefon? Da li se javljate? Zove me Siniša Pavić ponekad kad zove. I on me nikad ne zove na mobilni. Mada pošto smo sad snimali drugu sezonu njegove nove serije Junaci našeg doba, sad me je ponekad zvao i na mobilni. Jer ja čim grane sunce, ja više nisam u stanu, nego idem napolje da me sunce vidi, da ja vidim sunce. Ja sam toliko ovisna od sunca ko oni narkomani od droga. Da vas ja pitam. Čim vidim sunce, ja moram napolje. Na stolu sam primetio dva, evo, recite vi šta je ovo, bolje nego da kažem ja. Tu su te piščići. Dobro. Mrzim čipke. Jesu kupljeni, da vas pitam? Jesu kupljeni ili ste vi pravili? Da, kupila sam ih. Ne, to su mi prodali, možda podvalili da su to persijski tepisi. Ali ja sve što kupujem, kupujem na buvljacima. Nije vas sramota? Neke vaše kolegice kažu sramote na buvljaku kupiti stvari. Ma kako sramota? Ja kad odem u Pariz, ja uopšte ne idem u Louvre, nego idem u Clignancourt, gdje je buvlja pijaca kao od Slavije do Kalemegdana i uključivši ceo Kalemegdan. I ja tamo provodim svako slobodno vreme u Parizu, u Clignancourtu, a jednom sam bila u Louvre i jako sam se razočarala. Jer je red do Mona Lize, a onda ispred Mona Lize je sugurtne, ono, konopci, da ni slučajno da ne priđete, a Mona Liza je pokrivena nekim tamnim staklom da se ništa ne vidi. Ja vidim već vas koji gledate televizor, ležite u krevetu, prosto ovo neki vaš kutak za onako odmaranje i spavanje. Pa ja svima kažem da je moj televizor u mom krevetu, jer ja samo gledam kad uđem u krevet. Ali u zadnje vreme ne mogu ni da gledam, jer da li... Je to neki reality show uveče kad legnete? Da li to neki... Ne gledam ni reality, ne mogu ništa da gledam, jer je to sve toliko iskasapljeno reklamama. A reklame su toliko stupidne. Zamislite da majka kaže detetu da zažmuri i onda popije mlijeko svom detetu, ne da detetu mlijeko. A to je strašno. A to se ponavlja. Tako da ja sad još više pišem romane nego ranije, jer nemam gde da gubim vreme. U razgovoru ste mi rekli da ste kupili ovu tamo macu, ste kupili u Kini. Da. I doneli ste iz Kine, a sada se kupuje ovdje za 300 dinara. Da, sad se prodaje... Ajmo doći do mace, da vidimo o čemu se tu radi. Koja je to stvar koju ste nosili iz Kine, a sada vredi na buvljaku 300 dinara da se kupi? Ne na buvljaku, nego u kineskoj prodavnici. On tako maše, on radi na baterije, aha, ali ja mu ne stavljam baterije. Znači, ako mogu sada da podignem ovo, ako neće da se slomi, neće. Da se razumemo, ovo ste vi doneli iz Kine. Jesam, to je pola kofera. Pola kofera. Da. I sada, da li ovo za vas ima neku posebnu vrednost emotivnu ili je samo kao stvar? Pa, sad više nema kome to da dam, jer svi to mogu da imaju, to nije više pokloni. Ali ova vaša iz Kine, ona njihova je, da. Kad sam ja to prvi put vidjela u Pekingu, bila sam se zaljubila u njega. Jer je to jedan div, a vi ste se sad upili. Nema veze, ne. Ali sve je to stvar ovog posla koji zaista... Kako moja majka, kako je govorila, da kod mene se valja prašina. Prašina. Jer ja... Mm-hmm.
Ja sam jako mnogo radila ove godine, inače ja svake godine krećem kuću. Nemate kada stigne, da. I kad krećem kuću, onda obrišem i svu tu prašinu. Ali ove godine mi se nije to dalo. Ja sam prosto načuo da je vama omiljeni deo vaša kuća dnevna soba. Je li to istina? Pa volim tamo da sedim, mada sad ovaj COVID razmeštaj mi se ne dopada, da je sve daleko jedno od drugog. A jel pratite inače Feng Shui ovaj? Da li pratite to da vam budu stvari u kući? Ne. Ne, pa to je taj Feng Shui, to je prava nauka. To ne možete od jednog čitanja da znate. Ništa onda, dnevna soba je sljedeća destinacija, šta da vam kažem. Ajde. Moja greška pre dnevne sobe koje zaista lepimo u kuhinju, da li ste kuvarice inače, da li kuvate? Ne, ja imam zdravstvene probleme, ali niko ne može da živi da ne jede, tako da ja moram da skuvam. Ali ne volite da kuvate ili volite? Ne, ja bih volela, ali ja 19 godina živim sa kancerom, tako da me ovaj COVID uopšte nije potresao, jer... Mnogo je teško živjeti sa kancerom. I sve to meni treba i za te splačine koje spremam. E sad, vidim ovdje da imate neke vrlo interesantne dezene po pločicama. To sam ja kupovala gdje sam putovala i onda da bi mi to bilo tu na očigled, onda sam ja to prilepljivala sama. Čekajte, ja sad ovo gdje imamo... Je li ovo nešto iz Sicilije baš? Da. Baš iz Sicilije? A to je Sicilija, to je fantastično. Mi smo bili na Siciliji i kolima smo se vraćali i kao more vam je tu i ajde da se okupamo. I nećete verovati, neki majmuni su nam ukrali auto. Ja sam u bikiniju išla u policiju. Možete zamisliti kako je to jezivo, mislim, tako da Siciliju pamtim po lopovima. Da vas pitam, vidim imate ovaj mikser ovdje, da li ste tu miksu neki šekovi, neko voće ili šta? Ne, ono što ja kuvam, to se kuva sat jedan, pa onda se stavi u mikser, ali to je vrlo jak mikser, da se ono pretvori u paramparčat, pa onda kroz ovo sito što prođe, to ja pijem. Ja vidim ovdje luk, da li je ovo luk protiv nekog uroka, šta je ovo, jeste, ozbiljno? Pa ne, ljudi ne mogu da shvate da ste vi bolesni, a da ste na nogama, da snimate, da pišete kolumne, da objavljujete romane i onda šta god ja kupim, ljudi se ponašaju sa mnom kao da sam zdrava. Pa mi turek, tako jedno jaje, jedan beli luk. Da imate, da se nađe. Da, da se dobro. Sad ćemo preći u dnevnu sobu, pošto je kuhinja, da kažemo, mjesto koje nije baš omiljeno za vas. Ne, ali moram da dođem i... Morate, to je za potrebu. A još ja sa kancerom, ja ne mogu ništa da jedem što sam juče spremila ili što sam ujutru. A vi ste žena borac, vi se borite, tako da ta borba ulazi u ovo sve. Ali ja sam srećna što sam ja to otkrila. Jer zahvaljujući tome ja živim 19 godina s tim. I 19 godina ja nisam prestala da radim, jer dok sam primala najteže terapije, meni su ponudili da budem u žiriju za Zlatnu kolajnu. I ja pitam konzilijum, mogu li ja da sad kad mi iščupaju ove sve iz vena, da odem da žiriram. I onda sam saznala nešto što mnogi ne znaju koji imaju rak. Da je to isto terapija da ne idete na bolovanje, nego kako god vas boli i teško da radite. Da radite. Ja sam 3 predstave gledala posle primanja terapije. I teške, teške teme, evo, nećemo to, ne, to nas onako bas... Zato što ima 50.000 takvih kao što sam ja. Da pošaljemo poruku jednu lepu, da. Pa da, da rade, da ne leže, da ne čekaju da umru, nego da budu živi dok su živi. Hoćemo preći u dnevni boravak. Ovo je neka trpezarija, jel tako? S koje ćemo strane? Hoćemo s ove strane proći. Evo, pravo iz kuhinje, mi ćemo sada preći u vaš dnevni boravak. Zaista jedna prostrana, lepa prostorija pre svega. I evo kako sam stao ovako, prvo sam primetio ovdje svećnjak, ali to nije običan, to je nešto u nekom priču, da. To je veliki jevrejski praznik
kada mi svaki dan palimo jednu sveću, praznik traje 8 dana, a ovaj deo je, to je sluga, ovo, sa ove sveće palimo ovu drugu sveću. Iznad svećnjaka vidimo neke tanjire, neke posude. Da li su to neke specijalne posude ili su to kupovali čisto radi eto ukrasa? Pa ne, nekad sam ja imala porodicu i nekad se sve to upotrebilo. Uh-huh. A kad su mi srušili kuću s baštom kod hotela Metropola i kad sam došla ovdje, ovaj bar je bio ugrađen, a ja ne pijem. I nema u kući ni stara se stavio nema. I onda sam ja vidjela u engleskim filmovima da ne oni tako ređaju tanjire. Ovo nije suvo cveće, jer znate, suvo cveće donosi nesreću. Ja sam mislila da neki buket, nije buket u stvari, ne? To je seme, to su u stvari plodovi biljaka sa moje terase. Ovo ste sadili vi? Da, ovo je seme raštana. Jel to miriše, ne? Ne miriše, mm-hmm. Nego ću ja kad dođe proleće to ponovo da posejem i onda će mi terasa biti zelena, jer raštan je tako čudna biljka. Ona iz ovog malog semena, ovolika lišća izađu. Ovdje imamo neko voće, da li inače volite voće da jedete? Jabuke sam kupila, mm-hmm. Da vi imate lepo da uslikate. Mm-hmm. Ali niste neki fan inače jabuka, ili jeste? Ne. A ove orahe sam donela sa stare planine gdje sam snimala, mm-hmm. film. Znači, ali pazite, kuća je puna stvari koje ste donijeli sa snimanja, sa putovanja. Niste kuću koncipirali na tome što ste kupili u gradu, nego prosto ste kuću napunili stvarima koje ste kupovali na terenu. Ja mislim da je dom, slatki dom, da je to da tu možete doneti i trule orahe i možete doneti sve, jer je to vaš životni prostor. Gdje god pođemo, evo neke knjige, evo i s ove strane, i s ove strane, i u predsoblju. Obožavam da čitam, ali mnogo od ovih knjiga nisam pročitala, ali... A ste kupovali, nije li poklon bio? Nisam čitala, ne, ja kupujem sama. Mm-hmm. Mada je neki ljudi i donose, tako da... Recite mi, vidimo ovdje je zeleni zid i ovdje je beli zid. Ima neka to neki prosto razlog ili ste tako radi eto promjene boje? Pa ja se jako simpatično je zaista. Da ja budem moderna baba, mm-hmm. I moderni enterijeri su takvi da zidovi nisu iste boje. A pre ovih zelenih i belih zidova i namještaj mi je bio taman i sve je bilo tamno. Sve je bilo nekako tamno, da. I onda sam ja 2010. prefarbala. Zamislite taj ormar koji je iz dva dela. Kako su odneli sa trećeg sprata i kako su vratili, ja ne znam, ali su ofarbali u belo. E sad, imamo s ove strane vašu terasu, to ćemo ići kasnije, gdje imate mali raj, vaš mali raj, vaša bašta. I ta moja bašta na koju gleda bukvalno stotinu prozora. Kako ponosite vi poglede komšija s svih strana? Ja se pravim da ih ne vidim, a ponekad vidim da su se nalaktili. Jel vam mahnu, vas prepoznaju? Pa ne, znate, to je danak gradskom životu. Vi u gradu, ja sam imala kuću s baštom kod hotela Metropola, uh-huh. Ali su srušili. A imala sam pre toga također i to su srušili. I prijatelji su nas zavitlavali da uređujemo gradske ruševine, jer te kuće su bile zapuštene, onda smo mi dali nov stan u novogradnji, pa smo adaptirali, popravljali to i taman popravim ono JNA, stavi šapu na ceo kvart i sruši. Vi ste vernica, inače to ste mi rekli prošli put. Od nas je Jevreja, vera, nacionalnost, jezik, to je sve isto. Vidim ikonu ovdje jednu, na zidu. To je Raška škola i kako se kaže, to je kopija ikone. To ja mislim da je u srpskoj kulturi nedostižno. Da je to tad je bilo i od tad srpska kultura se tako muči i nikako da nabode tako nešto veličanstveno kao freske. Hoćemo prošetati do kraja ove sobe, zato što zaista mislim da ovaj
kutak vaš nekako sa ovim zelenim zidom i ogledalom ima neku posebnu čar. Zaista moram da vam kažem da ovo ovako ovdje mjesto ima neku životnost u sebi. A to je, vidite, arhitektu koji je izgradio u sred sobe rupu. I ta rupa sad kao da napravite plakar. A šta će meni sto plakara? Možete slobodno. Jel mogu? Pa mene je strah, da. To smo stavili da bude mekše. Da. Ovaj, da vas pitam, primijetio sam da u kući imate mnogo gledala. I ovdje i tamo. To mi je raz poklanjao i pravio je šale da je naslonio na vrat, na sto ogledalo koje je kupio, a mene pošalje da uzmem nešto, a sa ulaznih vrata se video trpezarijski sto i ja nisam vidjela ogledalo, nego vidim nekoga, a znam da nema nikog, da smo mi otišli. Pa sam ovako... Jel volite inače da se onako gledate ogledalo pa namještate? Pa... Mislim, kad ste bili, je to i klinka, da kažemo, mlada djevojka, kad onako polete pa šminka, pa frizura, pa sve to, ne. Kad sam ja bila mlada djevojka, prošao je drugi svjetski rat i nije bilo ničega. I ja ogledala volim zato što prostor uvećavaju. Kad vi stojite ovdje, tu se ne vidi da je rupa, nego ima nešto, nešto tu postoji. Dobro, imate pored ogledala i biljke, ovaj, pre terase. Dobro. Ovaj moj lorber je napolju na terasi 8 mjeseci, ali kad zaladni ja moram da ga unesem jer ovo je već 100. lovorot kad ovdje stanujem, jer kad se smrzne više onda nema listova. I onda mi gospodin Stojan na Kalenićevoj pijaci kaže: nemojte gospođo Ras da se živcirate, da se sekirate, ja ću vam doneti isti takav kakav je bio taj koji se sledio. Ovaj, i evo ga, ovaj je već treću godinu kod mene i prosto sam se sažalila kako je već od septembra hladno. Pa ste ga ubacili, ja sam, ono lijepo kod vas. Pre neki dan sam ga ubacila i on još terano ne listo. Recite mi, kad pogledamo sad ove boje, pa ovo cveće, pa ovo gledala, ovaj stan, on je lekovit. Zaista imamo tu neku viziju. Zato živim 19 godina. Sad vas to pitam, da. Da li je moguće da ovaj stan ima neku posebnu eto dušu? Jer kada pogledamo sve ove stvari koje čini njega, ovo je nešto posebno. Neko mjesto koje zaista prosto isijava nekom energijom. Pa zato što ja ništa u kući ne kupujem, osim ako vidim na buvljaku da je lep i da ja imam dovoljno para i da će to poslužiti da ovdje dvoje sednu, onda kupim. U ovoj kući nema nikakvih suvišnih stvari. Sve se to upotrebljava i valjda to zrače. Rekli ste tako duhovitu stvar, rekli ste meni lampu drži Churchill. Da li je to, o čemu se tu radi? Vidim ovdje lampu, novu, jednu lepu, dobro? Ja sam na buvljaku kupila Winston Churchill, on je... Nije poznat samo kao političar, on je dobio književnu Nobelovu nagradu za svoje memoare, da je bio kao pouk za to da i memoari mogu biti visoka literatura. I onda sam ja kupovala to jer su preveli na srpski i nikako prvu knjigu da nađem. A prva je najznačajnija, najbolja. I on drži lampu onda, onda je to okej. I to sam nedavno kupila i kako sam čitala, vidjela sam da onih 5 knjiga nisam ni trebala da pročitam, da je sve u ovoj knjizi. I ne drži ona samo lampu, ova knjiga. Nego ja kad dođem ovdje i sednem, onda ja tu čitam. I tako sam ovu knjigu pročitala. U ovoj pozi čitate, upalite svjetlo. Da. I to je to. Znate, ne vredi da imate veliki stan ako nema svetla. Jer jeste vidjeli danas... Da, mnogo je svetla ovdje, sa svih strana. Mrak. U 4 kad sam ja dolazila kući, bio je mrak. I sad tu uđete u mrak i onda ako nemate Churchilla... Nema ko da drži lampu, dobro. Ovaj, recite mi, vidim da je ovaj ovdje luster. Da li je to iz Kine? Da, li je to, da iz Kine? Sam tamo kupila za $3. Za $3? Da. A mnogo je onako lepo i ne svakidašnje. Ne znam koliko tih njihovi, Juan, Jen, šta im je lova? Jen, da. Jen.
Ne znam koliko je bilo, ali bilo je otprilike kao 3 dolara, 5, ne znam točno. Sada možemo, jako malo. Možemo sada sjesti kod vas ovdje. Evo nas u, za mene, najdražem kutku u vašem stanu, dnevna soba, boravak gdje se ruže. Pošto ste rekli da obožavate seriju Srećni ljudi Siniše Pavića, ja vam moram priznati da je ovaj sto igrao u toj seriji. Ovo je sto, ne mi sad sedimo. Ovo je sto, samo je bio smeđe boje, nije bio deo. I ova stolica je bila smeđa i igrala je da... Znači ovaj set ovdje je bio u seriji. Da, bio je, da, da. Da li je moguće da ovo ekskluziva jedna, jedna velika, ovaj, da, da sedimo za stolom? Scenograf je smatrao da, da to što je video kod mene da je to najbolje, pa je onda ubedio me da to slikamo tu. I ja sam isto obožavala Srećne ljude, onda smo slikali. Nevjerovatno. Moram da vas pohvalim, zaista s te strane vi ste za našu ekipu, evo uzeli neke kolačiće, poslužili ste nas i sokom i zaista ste kao domaćin vrlo, vrlo poštovana žena, zaista. A to sad svi viču kao domaće, domaće. Ja znam da vi volite kupljene sokove, da volite kupljeni keks. I htjela sam, pošto ste toliko mladi, da vam učinim da dobijete to što volite. A ne da ja sad, kako ja umem, da pravim divan kolač. Vi ste počeli karijeru 1960. godine. 59. godine. Od tada je prošlo, da ne kažem uopšte koliko godina je prošlo. Počela je 63. Koliko se promijenila scena glumačka i javna scena Srbije, tada Jugoslavije, sada u odnosu na tada? Promijenilo se, bilo je grozno i u to vrijeme, ja to sve nisam ni tako. Ali kažu bilo je ta super, da li je to ne, istina? Ne, nije bilo super. To ljudi vole da pomešaju svoju mladost sa prošlošću. Lepo je biti mladi, svima nama je bilo lepo jer smo bili mladi. Ali mi smo živjeli u komunističkoj diktaturi, a iz istorije se zna da nijedna diktatura nije bila pozitivna. Dakle, nama nije bilo dobro. A pozorište je bilo patetično i sad je grozno. Ali sve ovo što se razgranalo, sad juče me zove jedna vaša koleginica novinarka, kaže 23. kreće serija Siniše Pavića, Junaci našeg doba, vi tamo igrate, da li vi znate da je to 39. serija ove godine? Ja kažem, devojko, nemojte da mešate Sinišu Pavića sa 38 serija. Jer većina od tih 38 serija, ti autori bi štampali novac da nije zabranjeno umjesto što su snimali serije. Da su to takve serije. A serija Siniše Pavića, kao što evo vi prepoznajete sto i srećnih ljudi. Recite mi, evo, ja sam čula da ste imali vi svađu sa Titom. Da li je to istina? Ne, nije to nije bila svađa. On je mene pozvao na večeru i ja nisam otišla na večeru. Jer ja sam pitala Gileta Đurića, koji je bio neki direktor u Avala filmu, i Nikola Popović, koji je bio isto tako neki direktor. I njih dvojica su došli u hotel Riviera, gdje sam stanovala u Puli, za vrijeme prikazivanja ljubavnog slučaja, koji je na pulski festival došao posle svjetskog uspjeha. Da je to još i sad jedinstveni film koji je prvo osvojio planetu, pa je onda otišao na pulski festival. I njih dvojica su došli i rekli, danas ideš na Brione na večeru, pozvao te je maršal. Znači, vas je Tito zvao na večeru? Da, ja pitam, ko još ide? Kaže, pa nema ko da ide, ti si pozvana. Ja kažem, ja onda ne idem. Jer nisam ja skinula gaće i snimila film da bi drug Tito mene pozvao na večeru. Čekajte, da li je nisam on tad otišla, planirao večeru, nešto više od večere? Ne, ja to ne mogu to znati. Ne znate. Ali ja znam da je on nas posle pominjao u novogodišnjem govoru i gađao nas je blatom da mi podrivamo socijalist,
socijalistički sistem i čak je naslove filmova pominjao. I kako se obori jedna mlada žena sa time da je neko napada javno? I kako je nastao crni talas. Uh-huh. On je rekao u novogodišnjem govoru da mi podrivamo socijalistički poredak i da pokazujemo neku crnu stranu sveta, pa su to onda nazvali crnim talasom. U ovom stanu ste, to je ovaj krevet gdje ste spavali, bio je krevet vaše supruga i vas. Recite mi, koliko se u tom krevetu krije neke bliskosti, neke ljubavi, neke emocije? Vi ste žena koja je ozbiljna, ali i jako emotivna žena. Tako da, recite mi, da li je taj krevet izvor vaše ljubavi bio i tamo ste spavali? Ne. Ja stalno pričam da je to bila ogromna ljubav i da nije bilo kvadratnog santimetra u našem stanu gdje mi nismo vodili ljubav, pa tako smo vodili ponekad i u krevetu, ali ponajmanje u krevetu. I uvek pričam mojim mladim kolegama s kojima sarađujem da velike ljubavi ne koriste pornografske elemente. Da smo mi vodili ljubav i u bundama i šubarama i u čizmama, jer ljubav je najveći afrodizijak. Da jeste u muškoj prirodi da vidi žensko telo, ali može čežnja da se probudi i bez viđenja tog tela. Vi ste bili jedna od najljepših devojaka u to vrijeme, zaista ste krasili sve moguće aspekte društva tadašnje Jugoslavije. Pa znate da je i New York Times pisao. Upravo to je kažem, vi ste bili simbol lepote savremene evropske žene. Mnoga deca ne znaju u stvari da ste vi upravo kao Eva Raz bili simbol tadašnje i zgodne djevojke i lepe djevojke i eto ne vitke djevojke koja je prosto bila angažovana za sve moguće stvari u to vrijeme. Da li je to istina? Zašto sam bila angažovana? Za filmove, za serije. Ili ste ipak zato bili sklonjeni zbog vaše lepote i atraktivnosti? Ne, ja zbog toga što nisam otišla na večeru na Brione, ja sam odmah bila stavljena ad acta i nije pomoglo ni svjetski uspjeh. Čekajte, ali vi ste znali da ćete tako biti? Ne, ali meni nikad nije bilo važno da ja po svaku cenu budem glumica. Ja sam tako počela da pišem romane što nisam dobijala uloge. I onda sam mislila drug Tito može da kontroliše koje ću filmove da snimam, ali ne može da kontroliše koje ću romane da pišem. I svi ti romani su posle toga i bili objavljeni. Recite mi, svi vas znamo, ja verujem svi klinci po seriji Srećni ljudi, gdje ste glumili jednu, da kažemo, nije bila glavna uloga, bila je zaista s te strane nekako nepropraćena uloga, ali je nekako toj seriji dala neku posebnu čar, pogotovo, evo, da li je Sima ili Živko? Kako se to kuća na kraju zove? Amos se zvao. Amos. Da. I bio je Desko pas, to jest njegove čerke Sanje pas. I bio je jako star i zbog toga je fantastično sarađivao sa nama. Sve je iz cuga uradio samo da ide kući i da ne bude u ekipu. Kada kažete bio je jako star, meni već u glavi one vaše reči iz serije jako je star, jako je star, nemojte njega. Prosto kao da se replike ponavljaju. Pa jeste, bio je star i sve ga je bolelo. I oni cvili u seriji u mnogo scene. Jer stane pogrešno na nogu koja ga boli. Svi smo ga voljeli, ali on je posle serije vrlo brzo otišao među anđele. Koliko je prosto vaša uloga u tom, da kažemo, malom, to je bila grad država, da je vas par živi u tom delu grada, prosto komšije, komšinice, nema struje, bacaju vam smeće sa prozora od ozgo. Koliko je prosto ta vaša uloga i uloga vaših kolega u tom delu serije doprinjela mnogo samoj seriji? Pa da, Siniša Pavić je genije, ja stalno pričam da je on Šekspir našeg vremena. I tad smo bili mnogo mlađi i Siniša Pavić je upisao nove nastavke na osnovu dosluha sa publikom. Ono što je publika prihvatala, on je to razvijao. I tako je taj ranč prokletih je postao centralni deo
naravno, malinu nije moglo da, da, kako se kaže, da, da prevaziđe, ali kod Siniše Pavića su sve uloge velike. Da nema tu malih uloga, a ta Smiljka, ona je jedna od najlepših ženskih likova na našoj televiziji. To je jedna žena koja svima pomaže, svima se nađe, svakoga voli, a nju niko i njoj ništa i ne treba. Da ona nađe smisao života ko neka majka Tereza. I kuće, i Vrabac, i u sudnici gde radi, i sa svima je ona melem, a njoj ne treba nikakav melem. Evo, evo, ja upravo jedem vaše kolače koje ste nam pripremili, mnogo su ukusni. Znam da nisu domaći, ali ste se potrudili, iz srca su. Gledala sam da budu najlepši. Da ima i čokolade, da ima svega što vi volite. E sada, vi ste imali nage scene u jednom filmu, ali samo sa leđa, tako? Ne, ne, vi taj film niste gledali. To je bio drugi film u istoriji kinematografije. Brigitte Bardot se pre mene skinula i to se, film se zove Ljubavni slučaj ili Tragedija službenice PTT. I u filmu ima jako mnogo scena gde ja nemam odeću. Ali ta scena gde ja ležim pod trbuške na krevetu i gde mačka se došeta sa mog ramena do moje zadnjice i tu sedne i umiva se i skupča se i spava, to je scena koja je tom filmu otvorila sva vrata planete Zemlje. A znate šta znači kad ste vi u bioskopskoj mreži cele planete? To znači da 22.000 bioskopa istog meseca prikazuju vas, vaš film. I to je svetska slava. Nije svetska slava da novine objave sliku. Gde god sam putovala, ja sam sretala ljude koji su me prepoznavali. Evo, recite mi, taj film je vama otvorio sva vrata, vi ste... Ne, Tito mi je zatvorio. Tito je zatvorio, ali ovo je otvorilo. U tom smislu, vi ste bili najjača riba, ja mislim, u to vreme, sa tom mačkom, pa te scene, zaista nešto što je kupilo sve muškarce. Da, ali ja sam zahvalna Titu, jer ja sam rano otkrila da mogu da pišem romane. I ja nisam ko Churchill da pišem memoare, nego zaista pišem književna dela. I znate li da sve moje knjige je ministarstvo otkupilo, a ministarstvo ima uvek žiri, to jest komisiju koja otkupljuje. I oni jeste čitaju dijagonalno. Ali to dijagonalno čitanje je još strašnije nego da čita od korice do korice. Jer ako se ovde otvori i on pročita i kaže to je književno delo. I znate šta je moja najveća književna nagrada? Šta? Jednog dana na sajmu knjiga priđe mi Vojislav Šešelj, predsednik Srpske radikalne stranke i kaže, ženo, vi imate književni dar. Mojoj ženi je neko dao vaš roman i ja sam ulistao u to i onda sam pročitao, vi imate književni dar. Tako da Vojislav Šešelj je mene pohvalio. Ako pojava je Šešelj, inače veliki čovjek, pa kao nešto lepo kaže, pa to zaista znači nešto, da? I on nikom ne govori ništa lepo. Ništa lepo. Tako da sam ja jedinstvena. Pa zaista jeste. Recite mi, imali ste u karijeri, bar po novinama, mnogo nekih rasprava i svađa javnih. Da li je to namešteno? Da li je to i sving? Šta je to uopšte? U mom slučaju nije bilo ništa namešteno. Nije namešteno. Nego ja čak i sad sa 81 godinu, ja još uvek čujem i razumem ljude šta govore. I ne mogu da me nasankaju da ne razumem o čemu se radi. Recite mi, iskreno, pozorište ili film? Šta vi birate? Ni film, ni pozorište. Ni film, ni pozorište? Ni. Serija, šta? Pa je, ja volim televiziju jer kakva bi ja bila moderna baba da volim pozorište i film kad su to
za kvazi elitu. Ali volite da kažete sebe moderna baba. Zašto? Pa zato što... Zašto baba? Ne moderna, okej, moderna. Zašto ne, baba? Pa baba nije ništa. Kod Vuka Karadžića piše baba je starica. A nekim ženama je to uvredljivo jako. Pa zato što nisu zainteresovani za Vuka Karadžića i ne znaju da baba znači staru ženu. A kad ću biti stara, ako ne sad sa 80 godina? Da ja sebe zovem babom jer ja jesam baba. Eva Raz, kao ime i prezime, zaista je autentično. Nije nešto što se ovaj, dešava više puta odjednom. To je to, jednom se desila Eva Raz. Ali znate kako sam dobila to ime? Ne, evo baš me zanima. Raz je bio zaljubljenik u teatar i on je svake godine gledao ispitne predstave na Fadulu. Uh-huh. I kad sam ja diplomirala te večeri, na diplomsku predstavu su dolazili direktori pozorišta iz cijele Jugoslavije i angažovali su mlade glumce koji su diplomirali. A mene i Acu Hrnjakovića niko nije angažovao. I nas dvoje nismo otišli na večeru sa direktorima posle diplomske predstave, nego bez kinte u džepu smo lunjali po Beogradu, po Sava Mali. Aca Hrnjaković, moj kolega koji je isto igrao kod Siniše Pavića i bio je u teatru na Terazijama, a više nije među živima. A bili smo ko brat i sestra, najbolji prijatelji. I mi smo obilazili bircuze i kafane, ne bili našli nekog ko će da nam plati piće. Makar jedno pivo, a ako ima više para, da nam i večeru plati. Ara. I mi u bircuzima nismo naišli ni na koga poznatog. I kaže, kao lepa devojka, vi ste bili lepa devojka. I kaže Aca, to je sve ima veze kako sam dobila ime Eva Raz. I mi prolazimo kraj Madere koja je i tad imala baštu. I Aca je bio kratkovid, ali mu se učinilo da vidi unutra Rasa, koji je bio pravi mecena. I kaže, Ras je majka za češatore. Ajde da te upoznam s njim, pa valjda će nam platiti pivo. I on me upoznaje sa Rasom i kaže, ovo je Eva, ovo je Ras. A Ras na to kaže, ne, ti si Eva Ras. Ja sam još prošle godine odlučio da te oženim. I tako je bilo. I ja sam se naljutila i on je nedelju dana ošenio preda mnom dok me je nagovorio da se udam za njega i od utorka do subote me je ubedio da treba da se udam za njega. I tako je bilo na kraju. I tako sam postala Eva, Eva Raz. I tako ste se udali isto. To je to. Udaja i sve zajedno sve je došlo. Sve je bilo od utorka do subote. Ali posle toga nije bilo tako jednostavno, ali kad sam se ja opirala da se, kažem kako možete, pa vi ništa niste učinili godinu dana ni da se upoznate sa mnom, i onda je on rekao veliku istinu koja je tada izgledala kao laž, kao udvaranje devojci. On je rekao, ali ja ću do kraja života živeti sa tobom. I hteo sam prirodno da se upoznam. I zaista je umro na mojim rukama. Živeo je do kraja života sa mnom. Evo, baš kad ste pomenuli tu tešku temu, naravno to moram... To nije teška tema, to je moj život. To je vaš život, da, ali za mnoge bi to bilo jedno veliko mučenje. Pa Bog nas je stvorio da smo smrtno stvorenja, da... Zato ja ovaj COVID mnogo ne uvažavam. Ali vi ste žena koja... Onaj ko se rodio na neki način mora da umre, svejedno. Vi ste žena koja je doživjela u životu dve velike tragedije. Prošli ste mnogo od toga loša kao i dobrog. Naravno, imamo više stvari kod vas. Ali recite mi, da li je prosto te dve smrti, vašeg muža i vaše ćerke, nešto što je vaš život obojilo nekom crnom bojem? Pa obojio je crnom bojom. Ja nosim crno od kad su oni umrli. Ali ja pišem o njima romane i valjda me Bog zato nije uzeo. Da ono što su oni propustili,
To je sad u književnosti srpskoj. Vaša ćerka, koliko je to ostavilo trag i bol, ne mogu uopšte da zamislim, ali evo, iz vaših usta da čujem. Pa ne možete da čujete. To je bol koji nikad ne prestaje. Da, jednostavno, to je tako, ali nisam to ja izmislila. Pošto sam ja učena glumica akademska. Tu u grčkoj mitologiji imate priču o Niobi koja se pretvorila, bogovi su je pretvorili u kamen jer je toliko žalila. To prvo se toliko... Jel žalite vi? Jel žalite? Pa žalim, pa ja sam stalno u koroti, ali Niobu su bogovi pretvorili u kamen, a ona i kao kamen nije prestala da plače. Poslednji segment naše emisije je Google otkriva. Nama Google otkriva o Evi Ras sljedeće. Znači, ja vam čitam šta smo to saznali o vama. Zar vi niste vidjeli da ima 500.000 artikala? Video sam. Ovako, Eva Ras, godište. Koje ste godište? 41. Eva Ras, dečko. O kom dečku se tu priča? To je odvratna smicalica novinara. Ja sam snimala novogodišnji skeč gde jedna baba ima dečka mlađeg od sebe 50 godina, a novine su pisale vrlo drsko. Svi su znali da je to skeč i da je to glumački zadatak bio, ali su oni pisali, ne bili me okaljali da ja imam dečka. Kažu, Eva Ras umrla. O čemu se to radi? Kako? To je to, ti hejteri po društvenim mrežama. Samo to traže, da ste vi umrli. Pa da, oni meni na moj zid kače komentar, kad ćeš babo da umreš, zar si ti još živa? Piše Eva Ras godine. Koliko imate godina? 81. 1. januara počinje 82. I evo još jedna Eva Ras o filmu Toma. Nećemo sada pričati o filmu Toma, ali recite mi samo zašto se napravila tu tolika pompa oko tog filma. Pa zato što sam rekla da film nisam gledala i da neću ni gledati. I onda su novine počele da pišu kako sam ja ogavna, kako ja osuđujem film koji nisam videla i onda sam ja rekla dovoljno je da vidim trailer i da vidim da je to kič. A ja nemam vremena da gledam kičerske filmove. Za kraj jedno, ja znam da ste žena koja duhovita, pa ćete razumjeti foru i poentu. Vaša izjava o Katancu je obeležila društvene mreže jedne cijele ere, ja mislim svih klinaca, svih generacija. Pa nam evo, otkrijte vi ekskluzivno da li je Katanac skinut ili još uvijek stoji. Pa ja taj Katanac ne mogu ni da skinem ni da hoću. Da, znate, ne može ljubav da prestane zato što je neko umro. To isto iz cele istorije civilizacije imamo milion primjera za to. I nisam ja jedina takva žena. Evo, sada se selimo pravo ispred vaših vrata da završimo ovu lepu emisiju. Pa šta kažete na to? Pa ponesite keksiće koje sam vam kupila i neka vas sreća prati. Idemo ispred da završimo emisiju. Deo svoje mladosti posvetili babi. Hvala vama. Evo, danas smo imali jednu vrlo interesantnu, jednu vrlo lepu, dirljivu, zabavnu emisiju gdje smo saznali dosta toga o vama, vašem životu. Evo nas na samom pragu vaše kuće da prosto kažemo da smo danas imali jedan lep dan, jedno lepo večer. Baš za mene je bilo. Pa, meni je drago što su vaskrsli oni u ovoj emisiji. I ja volim da gledam ovakve emisije o drugim ljudima. Pa volim onda i o meni kad napravite takvu emisiju. Recite mi, evo, da li je ovo bila emisija gdje ste vi zaista otvorili dušu i prikazali sebe kao Evu Ras ženu, a ne kao glumicu? Pa, to se ne može namjerno raditi. Ja sam dala sve od sebe, a šta je ispalo, to ćemo vidjeti. Hvala vam puno. Velika je čast bila danas biti deo vašeg društva i deo projekta gdje ste nas svi pustili u kuću i prosto prikazali vašu intimu. Velika je to stvar.
Hvala vama što ste vi podelili vašu mladost sa mnom. Da vas sreća. Hvala puno. Vidimo se. Prijatno.